Dobro jutro, poštovani naši dragi gledalci kremalnih ekrana, sa vama je danas i ovo jutro Jelena Pešić. Da, Bora Satana. Ćao, i naravno Filip Đukić. Bog vam dao sreće i bitova. Uskoro će nam se priključiti i Milica Kemez, pa ćemo biti u punom sastavu da zaokružimo ovu nedelju. Radujemo se, petak je večer, dan za... Metak. Petak za metak, kako petak za metak, metak za petak, idemo večeras u ludnicu da uživamo... Petak večer, sedam u meče. Opa, znači, dečko vozi mečko, sve si rekla. Ne, ajde, sluša se Deni, to, bravo. Da, da, nije, nego dečko je vozi mečko, vidio sam ovaj neki dan je sačekao ispred Jelena kao, ep, moja mečka, ulazi u meče. I ja, Bora, znaš kako, ja moram samo gledalcima da kažem šta gledaju. Ne može pre. E, nisi u nevijeldi, eto, ovaj... Od crvenog karmina mi se uvek desi da... Pa ne nosiš crni karmin pa da ti ispada kao da imaš karijes na kecu. E, ovaj, crveno na radost. Petak, vikend ide, mi toliko volemo vikend. Evo, Bora, ja sam se već obukli kao da za grad. Ja sam se spremio za izlazak večeras i ne znam kad ću doći kući i da ću se vraćati kući. Spreman sam u fulu. Danas pustio malo brčiće, malo ovo ono, zezanje, frizurica i... Vidjet ćemo gdje ćemo... Da, možete nas zvati na 011-363-573 da nam kažete gdje ćete vi večeras, šta ste radili sinoć, da li ste pratili zadrugu, ko nije... Baš će ti reći šta ste radili. Neko ostane uz nas da gleda sve priglede dana i noći, bit će svega, bilo je svega sinoć, Boro. Ja ono što sam stigla da ispratim, mislim, Đukić verovatno nije stigao. Znaš zašto nisam? Zašto? Znaš zašto? Sam cijel dan snimao pilot za novu emisiju. E pa to, šta si snimao? E to, da. Kako je bilo, brate? Pa ne mogu da govorim sadržaj, ali u pitanju... Ne, ali čemu se... Mislim, kako je bilo? Nova, ovaj, polumuzička emisija, a? Kako je bilo? Bilo je super, ali je bilo ladno, brate. Bio sam na ulici, dosta dugo. Bilo ladno, dumreš od... Da, posle... Toliko je ladno bilo dumreš od gladi. Kako? Toliko je ladno bilo dumreš od gladi. Toliko je bilo ladno da je ova malo mozga što sam imao, znaš, skamenjila sam. Tako da sam usporio rad nemičelja. Ja se jako radom i kroz tvoj Instagram možemo da vidimo otprilike šta se nazire, ali gledalci će biti oduševljeni emisijom. Ali ja molim nekog stilistu danas, ako eto je sad budan, da nam se javi, da nam kaže šta je ovo i da li je ikad iko obukao ovakvu košulju, ovakvu trenerku i ovakve patike. I da li ovo ide igde ikada? Što ne ide ovo, ako ti se ljudi u Miami oblači, niko se ne okreće nizak. A znaš šta je najjače? Što to Filip, jedino Filip može da iznese. Zamisli i Bora da se ovako obuče. Brate, nas... Ajde, šta je ovdje loče? To se izgleda na oko, to je na kameri top. Čekaj bre, znam ovo mi... Kamera sve pije. Ajde. Ovo je na kameri ludilo. Čekaj. Ajde, možeš kao maneken. Evo ja mogu da ti pokažem neke korake. Evo, kamera ne kaže, ali ovo styling za televiziju, za kameru. Pije kamera vodu ovo. To ti znaš da izneseš, ali zamislite to obuče, na primjer, evo Bora. I meni bi to što? Ne bi, Bora. De, ne bi, ja volim te šarene Bora. Tebi stoje te košulje i to, znaš, taj... Taj vaj. A jel bi znao da proštaš kao manekene? Znaš kako šeti u manekeni? Muškarci idu ovako, znaš, dođu da ti pokažem. Idu ovako i kad stignu do kamere, ne okreću se kao žene, nego se vrate dva koraka ovako unazad. Sinje, ti je lično muškarca, aj sedi. Da. E, Motarta, gospođo u režiji, molim te, uzmi miš i klikni levi klik. Da. Ko što je Čalo od mog drugara zapisivo. Uzmeš miš, levi klik, desni open. Dva put levi klik, tako da, levi klik samo, klikni dva put. A slušaj ovo, gledaj ovo. Ono tek počeli kompjuteri i Facebook i to. I Burazir se dopisuje s nekom ribom. I sad Čale kaže, šta radiš to bre, koja ti ovo kaže, ma jedna Saneta. Znaš, sad kaže, koja ti je ta Saneta? Mi će tako se zove. Dakle su teorama tvrta. I ono kad je bio kao, dobit će ti kom virus. A ono kaže, baba kaže, kakav bre virus bre, nemoj da mi djeca dobiju virus. Ja, tako ćemo i mi, brate, razumeš? Ko zna šta dođe za 20 godina? Ja, naše vreme, Facebook je harao. Da, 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 da. A ono, brate, imaš ono kao pritisneš dugme i stvoriš se za 2 minuta na nekoj drugoj. Da, pomisliš šta će uopšte naša deca kao tražiti iz 18. rođendana? Nešto stara kova, planetu. Da, znaš šta, ja sam isto načula, pošto sam malo u tom, bila u tom IT svetu, da će sad za, ne znam, možda godinu, dve već, nećemo imati televizore.
televizore ovako, televizore, nego će biti kao jedan ovako, to će biti televizor. Mali uređaj i onda bude na... Da, i koji je laser i ono u vazduhu gledaš. Hologram? Da. I onda i to je kao moderno. Ovo će biti kao staro, ono kao ekran. Kao sramota da imaš to kao jedan. Šta da radim sa Zordanom onda? Pa moćeš isto ovako da vidiš samo što će biti u tim laserima, kako već. U hologramu? E, bravo, da. Slušaj, moram samo da napomenem nešto. Ja mnogo volim Novi Sad. I sve što se tiče Novog Sada i sve što je vezano za Novi Sad. Ali, ako dođete u Beograd i vozite auto iz Novog Sada, molim vas, nemojte da vozite 30 na sat ako ispred vas nema nikog. Zašto? Zato što u Beogradu ima 5 miliona semafora, razumete, a u Novom Sadu možda 500 iljada. E sad, vi u Novom Sadu stignete gde hoćete za 10 minuta, a ovde, da bi bilo gde stigao, trebate minimum 20. Pa preseli se u Novi Sad, Fićo. Ko te to izervirao? I kad? Ne, jutro si imao situacije, ali, znaš, već duže vreme se to deša. On je lagano, lale, voze ga, razumeš, gari. Ja kapiram da je to u Novom Sadu jest tako, ali brate, ovde, razumeš, mora brže ljubite, brat, mora malo, samo brže. I ako idem ja u Novi Sad večeras, u mog dan, sutra. Pa da, ti vikend, Novi Sad, zašto ba, jel možda ti imaš devojku 100% iz Novog Sada? Aha, aha, uhvatili smo te, da, da. Kao džava, džava, drug, tamo su mi drugari, ortacija, u stvari možda... Ne, išto ja sam išto zbog džave, ali... Ali, šta se desilo? Da, Novosađanke su stvarno onako... vole Đukića. Beži bre tamo bre!